Pomože Bog, ja sam Maja Kovačević, ovo je moja ćerka Nikolina. Ona je rođena sa 7 meseci i još kao beba dok je bila u inkubatoru. Posle nekoliko meseci smo primetili da ima problem sa strabizmom. Prvo smo bili zaista malo više onako i uplašeni jer nismo ni znali kako će se to izlečiti i šta će biti od toga. Kada smo malo počeli to i da razgovaramo sa drugim lekarima kod kojih smo bili, oni su preporučivali konzervativnu metodu lečenja, da se stavi jednog dana na jedno oko, sutra dana na drugo. U jednom trenutku sam ja istražila da postoji vaša bolnica, Sveti Vid. Kada smo upoznali doktora koji je ovde, zaista nam je ostavio neki tako veliki utisak neke sigurnosti pre svega u tu operaciju. Jer ono, naravno, kada se dete operiše, to neko usporljivanje je kod mene možda bilo malo onako više neki strah, ali kada sam zaista upoznala doktora, zaista smo nekako svi u porodici bili potpuno sigurni da će sve to biti kako treba. I naravno, evo što se vidi, nema ni mjesec dana od kada je prošla operacija, sve, da kažem, slavu Gospodu, mnogo lepo i lepo izgleda i lepo gleda i više nema problem koji je. Čisto je paralelno i to je za mene kao za majku mnogo značajno da se vid pravilno razvija.